Ovo su, kako ih zovu, socijalni stanovi. Koliko vidim, to većinom žive Romi. Ne znam da li neko nekad došao ovdje da ih pita kako im je. Eno ga groblje tamo preko puta. Se groblje se ove dve zgrade vide. Neće valjda da se ljute što neće to. Kako onaj kaže državno. Evo. Kako beše ono, Petar Preradović. Bože mili, kud sam zašao. Evo, gledajte, i ovdje žive ljudi. Dobar dan, deco! Eno ga groblje. E to traži nešto. Da se odatle pa naniže direktore Toliću napravi zid. A ovo je dole ta rovina što sam je snimao dosku. A ovo je divlja deponija za koju očigledno niko ne zna. Evo, gledajte kako se ljudi snalaze. Ogradi i zasade nešto da bi mogli da žive. Zdravo! Zvao me neki Neša dole stanuje. Njegov predlog je tražio od komunalca kao što su napravili zid u Kozaračkoj. Da i tu naprave zid, da vas ograde od groblja sve vas na dole, da ne gledate u groblje. Da se skloni ova deponija, isto ne bi bilo loše. A to čije? Ta deponija nije naša, to su donose dole. Odakle baci? Tu ima ovo. Naši su možda primjer stvari tu što baci, ali ovo drugo sve komšije ovdje zdobre. Aha, a vi stanujete ovdje? Dokud tu skrati. Tu? Aha. Kako vam je ovdje? Pod, nije loš. Ne može se žaliti. Dobar, može i bolje. Ali. Zgrada se raspada, pogledajte. Raspada se, da. Odakle si ti? Ja nisam iz Beograda. Pa, čujem kako govoriš. Aha. Tu si se prizetio. Bravo. Pa gdje je nađe u Pirot, čoveče? Pa bilo je lepo. Ljubav, bilo je lepo? Bilo je lepo, prije 18 godina Pirot nije bio ovako. Jel tako? Pa bilo je mnogo lepše. Bilo je komarac, bilo je piksla. Bilo je život, bilo je lep, čist grad. A sad? Pogledajte šta je ovo sad. Ne samo ovdje, nego bilo gdje. Deponije na deponije, džubre na džubre. Druže moj dragi, gledaj to. Pa je došao nekad to da čisti neko? Ne, nikad. A? Nikad, nikad. Koliko si godina to? 18. 18? Nisi naučio piratske? Evo, evo ti ruka, pravi se. Dobro, ovaj zid, šta kaže? Mi smo stavljali nekad, bila je tu ograda jedno vreme, ili ono, vreme za onako je bilo, od paleta. I vremenski ono sve, kako se kaže to, istrulo. Istrulo? Dobro, oni traže zid. Jesi pio od Kozaračke? Jesam. Da, tamo groblje gde je. Jesi vidio zid? Jesam. E, tako traži Neša, neki Petrović koji me zvao. A znaš ko sam ja? Pa znam, gospodin Paun. Ko? Panović. Neša Paun? Pa Neša Paun. Dakle me i ti znaš čoveč. Pa dakle me znaš? Pa tebe, ovo je Radio Pirot. Si slušao Radio Pirot? Pa da, kad smo došli u Pirot nije bilo interneta toliko puno. I tad, kog si pamtio iz radija? Neša Paun. Pa dva si još jedan. Kod njega smo zvali, ono je radio. Pozdrav i želje kad su bili. Da. Kaži gde, radiš negde? Pa, privatno ovako. Privatno? Ne radim, nemam državni posao. Boriš se. Šta imaš od djece? Jednu ćerku. Radi bre još, mladci. Pa radim ja. A? Ne odustajem, radim. Pa ne, radi još nešto. Radim, radim, pa evo ja... Ama, još neko dete bre da napraviš? A to, ne, ne. A? Ne, ćemo još, nismo za uslove sad trenutno. Nema šost. Nemamo. A supruga? Preminula je nas. A... Pre godina i dva, tri mjeseca. A bre, pa ko čuva ćerku ti? Sam hrnuc. Dođi nekad kod mene malo pričam. Na kafu, znaš gdje sam gore na vezni trakt? Ti sve znaš. Kako se zoveš? Saša. Saša, bre, Sale. A koga imaš u Beogradu? Pa svi su tako reći. Ideš li gore? Pa slab.
prevoz je sad malo, da, kako kažem, skup. Ma nije samo skup, nego što ga nema. I šta, ti dolaziš od tuda ili si me video pa si došao? A ne, pa šetam kućama. Šetam, dakle, redovno šetam. Psa. A stvarno je ovo sramota? Mislim, sramota, neću da ocenim. A šta, to pravite kao garaže, šta? Pa to su ove, to šupa tu već u premenu, kad sam došao. Tu za drva, za ovo. Da, da, da. Dobro, Sale, moj druže. Pozdravljam te. Hvala puno. Gledaj na portalu to, pratiš li portal? Bravo, bravo. No, samo dođe. A? Samo stiže. Ajde. Ćao. Živjeli. A ko je tvoj stan? A, gore, tamo sa najlonom. Ovo propalo, bre, sve. Propalo, da to sve. Evo, kopaju tu da menjaju. Da, vodu, cevi. Cevi, dobro, to je dobro. Imaćemo jači pritisak ako ništa drugo. A, da, i tu ste imali problem. Mogu slab pritisak. Imate sad? Sad će da vidimo, sad isto je slab. Kako slabo? Pa slab pritisak, mnogo sporo voda curi. Onako. Sporo? A imate stalno? Ima, ima. Ili do tema otvorismo ti ja. Ajde, čao, čao, čao. Pa ovo, daj da prijavimo, dođe do očista. Ne može da prođu, kaže kamijani, mi smo zvali, pokušavali smo nešto, ne može da prođe bager, kao je to, ne znam. To je svod ispod zemlja i šut, nema ništa drugo. I ovo svaki dan po jedna... Znači i ti si zao da se napravi zid, da se ogradi od groblja.